Zdravo dragi bikovi, dobrodošli u vaš horoskop za jul 2024. godine. U julu 2024. godine akcija će biti na kraćim putovanjima, akcija će biti na vašem odnosu sa rođacima, komšijama, dosta ćete vremena provoditi sa njima, na komunikaciji sa njima, ali takođe akcija će biti i na porodici. Bitni datumi su 21. i 25. 21. pun mesec u devetoj kući daje naglasak na neko duže putovanje, neku edukaciju ili pak putovanje koje se odnosi na posao, a 25. naglasak je na drugoj kući, odnosno kući koja se odnosi na prihode. Sada ću konkretnije da govorim o kretanju planeta kada govorimo o vašem znaku. Ukoliko do sada niste pratili moj YouTube kanal, zapratite me. Ukoliko vam se bude svide ovaj video, lajkujte ga, komentarišite ili podelite na društvenim mrežama. Dakle, početkom meseca imamo mlad mesec u trećoj kući. Treća kuća je kuća komunikacije, treća kuća se odnosi na rođake, zatim neka kraća vikend putovanja, rad na sebi, usavršavanje nekih veština u smislu možda jednodnevne obuke ili završavanje nekih kraćih edukacija koje su vezane za vaš posao. Dakle, u ovom mesecu imat ćete planove koji se upravo odnose na ove segmente. Možda ćete razmišljati o više kraćih putovanja sa vašim rođacima ili ćete želiti da odete da posetite vaše rođake. Dakle, definitivno to su neki planovi u kojima razmišljate. Sunce se prve tri nedelje nalazi u trećoj kući i zaista će akcenat biti upravo na tome, na kraćim putovanjima, na komunikaciji, možda je ovo jedan lep period za odmor i za posetu rođacima. Zatim, krajem meseca sunce ulazi u četvrtu kuću i daje naglasak na porodici. Venera se od 11. jula do 4. augusta nalazi u vašoj četvrtoj kući, a i Merkur se od 2. jula nalazi u vašoj četvrtoj kući, a zatim ulazi krajem meseca u petu kuću. Zaista je u ovom periodu naglasak, dakle, i na porodici. Lepo ćete se osjećati u porodičnom okruženju. Možda je ovaj period kada zajedno sa svojom porodicom idete u obilazak rođaka, kada zajedno sa svojom porodicom idete na neka kraća vikend putovanja. Dakle, jedan lep period za putovanja i jedan lep period da vreme provedete sa svojom porodicom i rođacima. U ovom periodu postoji mogućnost da možda razmišljate o prodaji neke nekretnine ili o kupovini neke nekretnine, zaključivanju nekog bitnog ugovora koje se odnosi na vašu porodicu ili prosperitet vaše porodice. Mars se nalazi u blizancima od 25. jula do 4. septembra i daje naglasak na vašoj drugoj kući, kući finansije, odnosno kući prihoda. Razmišljat ćete o nekim novim projektima kako biste poboljšali svoje prihode, imajući u vidu da se Jupiter nalazi u blizancima u vašoj drugoj kući. Definitivno jedan dobar period kada govorimo o financijama. Vi ćete se boriti da povećate svoje prihode i imajući u vidu da se tu Jupiter nalazi, verovatno ćete uspjeti u svojim nastojanjima da povećate svoje prihode. Jupiter se nalazi u vašoj drugoj kući do maja 2025. donoseći vam prosperitet. Pun mesec u Jarcu u vašoj devetoj kući 21. 21. ne razmišljate o nekom bitnom poslovnom putovanju, o nekoj edukaciji, ili 21. može biti bitan datum kada govorimo o poslu, ukoliko je vaš posao povezan sa marketingom, networkingom. Za sve nas bitan datum će biti 25. imajući u vidu da tada imamo Mars trigon Pluton,
Mars se kod vas nalazi u znaku blizanaca u drugoj kući. Dakle, pozitivni aspekti kada govorimo o poslu i kada govorimo o povećanju financija, ukoliko ste razmišljali o nekim poslovnim pregovorima, evo, možda bi bio dobar datum 25. kako biste tada uspeli u tim svojim nastojanjima vezanim za te poslovne pregovore. Definitivno će to pozitivno uticati na povećanje vaših prihoda, odnosno dakle na vaše drugo polje, odnosno polje financija. Dakle, dragi bikovi, ovo je bio ukratko vaš horoskop za jul mesec. Ja se nadam da će vam ove smernice pomoći da imate jedan lep i uspešan mesec, a mi se vidimo uskoro.